Dobro, predraže. Glodar veli sreću delima. Nekom sreća veća, nekom manja. A u svakom slučaju nas oluja prati ovih dana. Da prvo napomenemo da je naš dragi saborac i kolega Brka u teškoj situaciji. Sve teže i teže. I da još jednom apelujemo znači, na određene organe da prosto razmisle o tome da čoveka ipak puste. Jeste on osuđen na 14 meseci, niko ne zna kako i zašto, ali u svakom slučaju ne dozvolite da Brka umre, jer to zaista nije dobro ni za demokratiju, ni za žurnalizam, a ni za slobodu. Ipak je ovo zemlja slobode bila od pamtiveka. Ja mislim da se naći dovoljno pameti, nadamo se i apelujemo da se naći dovoljno pameti da se prosto, eto, ta igra završi tako što Brka dobije neku nanogicu i puste ga kući. Evo ništa, samo da se pridružim ovom što si ti rekao, a ne znam da li to ima veze s tim ili ne, ali evo nismo mislili s tim da počnemo, pošto ti kažeš sada je vreme Oluje i one koje se obeležava u Hrvatskoj, a evo ja sam sad pripremajući se za ovaj program video vesti najnovije iz Slovenije, jer valjda odatle nam stiže Oluja, i naslov je u hrvatskim novinama, do duše, desio se najgori scenario. Tako je veliki naslov i ja mislim da oni za sada imaju troje mrtvih zvanično i onako su strašne slike onih bujičnih reka ili ne znam šta, potopljenih. Čak ima i neka ovako zanimljiva slika kako decu evakuišu iz poplavljenog ovog vrtića i tako dalje. Znači, opasno je to rasparilo po Sloveniji, sad ide na Hrvatsku pa će i nama da dođe, jel tako? Ali imamo i tu drugu oluju koju obeležavaju Hrvati. Ali što se tiče Brke, izvini možda, pa me opomeni ako je asocijacija glupa, ali sad opet čitam na stranim novinama da su Kinezi, i to od juče, promenili neke svoje zakone i ti promenjeni zakoni su sada pooštrili da u stvari ne sme da se priča ništa protiv države, kako bi reklo. Znači, vrlo prosto pooštrili su tu politiku stezanja i sada tamo piše na nekoj najpopularnijoj, na jednoj, ajde ne kažem najpopularnijoj, jednoj od popularnijih društvenih mreža koji ima milijardu ljudi koji su na toj mreži, oni su sad uveli da građani Kine mogu da prijavljuju špijone. Mogu da prijavljaju špijune i brat Si i njegovo rukovodstvo, kako bi rekao, sada pozivaju građane Kine da preko ove mreže prijave svoje komšije, jel tako, ili nekog za koje kao navodno imaju dokaze da je špijun. I onda kad čuješ tu vest od danas, onda prvo što ja pomislim kako se, kako bi rekao, ostvaruju neki naučno-fantastični filmovi koje smo gledali o budućnosti u kojoj neki na vrhu kontrolišu apsolutno sve. I onda mi tu po tome nekako asociralo na Brku, koji isto nekako žrtva te neke histerije da neko koji ima neki kritičan stav protiv vlasti, kako bi rekao, evo kod nas u Srbiji, tamo u Kini ili negde u Rusiji ili u Americi ili sve jedno, da onda biva kažnjavan. I mi smo nekad naivno razmišljali da kako nam se razvija ova civilizacija, da tako kažem, i kako društvo ide napred, da će ta neka vremena druga Staljina ili Hitlera ili ne znam koga, u kojima su proganjani svi oni koji su imali kritični stav, da će nekako vremenom da se gubi, da ćemo da postajemo civilizovaniji i tolerantniji i da će to da se izgubi. Međutim, ako gledamo primjer dve države, evo jedno je nama bratska velika Kina, a drugo ova naša sama država u kojoj živimo, taj proces nažalost ide u suprotnom pravcu. Znači da postajemo država sve totalitarnija
i sve, da kažem, oštrija prema tuđem mišljenju, i mislim da je Brka žrtva toga. I zato, eto, ja nažalost čak sam ovih dana ne mogu da nađem neku vest o njemu. Pre par dana je bila vest da je veoma bolestan, da odbija čak i vodu, da pije a ne hranu, ali sad nemam neku vest u zadnjih par dana, ali eto, mi smo valjda jedini neki portal koji bar pomene to, da ne zaboravimo Brku nikako i da ga pomenemo i da što bi rekao naš prijatelj Nikodim, da se Bogu molimo da izađe i da preživi. Pravo da ti kažem, sad je došlo do toga da se molimo Bogu ne nešto drugo, nego da fizički preživi, da ne umre i da se vrati živi, zdrav, na slobodu sa koje treba da se brani. Ja to šta ti kažem, nastavit ćemo svaki put to da pomenemo. Da, naravno, ja samo da zarad istine, nije ove protekle nedelje zaista bilo nekoliko priča o Brki na raznim kanalima i ja to pozdravljam i treba jednostavno, jer opet kažem, ono smo rekli prošli put, znači ako ne budemo branili danas Brku, sutra niko neće braniti nas, a danas su došli po njega, budite sigurni da će sutra doći po vas. Eto, to je tako. Evo, na ovo kad mi pričamo, danas je dan, jel tako, koji valjda u zadnjih 10 godina i u sljedećih 10 godina će uvek da bude, ne verujem da će to da se promeni, dan kada Srbi i Hrvati isti događaj obeležavaju na potpuno različiti način, tu akciju hrvatsku, čuvenu Oluju. Evo sad sam pogledao opet na hrvatskim novinama da predsjednik Milanović piše tamo večera se sastaje sa predstavnicima ovih koji su ratovali, Domoljuba, ne znam kako su ono beše zvali, Dragoljuba, i a sutra drži govor. Pa onda vidimo u hrvatskim novinama imaš sada povodom ovog tog datuma par nekih tekstova, naprimjer neki tamo koji je bio u ratu, pa sada junak naš, pa objašnjavaju kad je krenuo, šta je uradio i tako dalje. Znači, oni to obeležavaju i dalje kao što su stalno obeležavali. Opet ovi naši gledaju svaki put da naprave neku paralelnu, da kažem, obeležavanje koje će da pokaže ovo naše gledanje na sve to. Ali, kako bi ti rekao, to se ponavlja iz godine u godinu. Ja bih volao da ti daš neki komentar. Ja mislim da smo mi to već stalno iskomentarisali i stalno pričali o tome. Ja tu, pravo da ti kažem, ja ne vidim nikakvo svetlo na kraju tunela da će Hrvati na taj događaj da počnu da gledaju drugačije, ili da ćemo mi na neki način da sada ublažimo neke svoje stavove pa da gledamo drugačije tu u kojim smo rovovima i oni i mi ostaćemo. Naši stavovi su toliko blagi da još jedino možemo se pridružimo Hrvatima u slavljenju genocida. Mislim, ne znam šta... Dobro, pazi, znaš šta, ja pravo da ti kažem... Ja bih volao da, znaš šta, sad bi mogli, ja mislim da bi mogli da napravimo, što ti kažeš, serijal, a ne jedan ovako razgovor o Luji, jel, i šta se tamo desilo i ko je bio uključen u tu celokupnu akciju i kako to, ja sam, meni je, na primjer, samo da ti kažem, jedan događaj, da je, ja sam tad bio u Australiji i onda imao sam, ajde, s vremena na vreme to, zovem ovde majku i oca da ih čujem kako je, šta je, i onda mi majka kaže, e, dobro, u redu, nego je, kaže, bili su ovi, kaže, iz mesne zajednice, znaš, pa sam im dala neke, imam, kaže, neku polovnu ćebad, skupljaju, kaže, za ove iz Krajine. Pazi, to meni kaže majka pre Oluje, pazi, pre Oluje.
I ja se sad pitam zašto mi sad skupljamo ćebad za ovaj narod tamo, tad je, znaš šta, ono pre Oluje bila je situacija, mi imamo kao stabilnu situaciju, držimo tamo teritoriju, jaki smo ko zemlja, razumeš, ne mogu da nam ništa. I u to vreme, pazi, u to vreme sad meni majka kaže da su došli iz mesne zajednice da traže ćebad za ove iz Krajine. Ja sam se baš zamislio, čoveče, šta će ovima ćebad, mislim, ovi su tamo sređeni i tako dalje, o čemu se radi, ali ajde. Međutim, posle nedelju dana, kad je krenula Oluja i kad se to sve desilo, onda sam ja shvatao za šta ćebad trebaju, ali znači da je to neko, da je, sad ja sam ubeđen u to, da ne idemo neke detalje sada stvarno da se previše u to udubljujemo, a pričat ćemo mnogo, a ništa nećemo da zaključimo, ali ja bih samo rekao jednu stvar, a to je da sam ja ubeđen da je Milošević, njegova ekipa i ovo srpsko rukovodstvo znalo da će Oluja da naiđe, i znalo i kad će da naiđe, i znalo i kako će da se završi. Znači da su, ne moje možda pogrešno mišljenje, da je celokupna ta garnitura koja je vodila Srbiju potpuni saučesnik u onima što se desilo. E sad imaš ono drugo što se pušta, sad s druge strane pa tebe zbuni, to je ona čuvena i negde snimljena rečenica Slobodana Miloševića da su ti Hrvati tamo bili izuzetni, da su ovi Srbi iz Hrvatske, znači ili u Ukrajini, ajde da tako kažemo, bili izuzetno dobro naoružani, da su imali pune magacine oružja i tako dalje. I čak je bila i neka priča, na primjer, da su ovi tamo iz Srbije samo porušili 5-6 značajnih mostova koje ima tamo, ili takav brdovit kraj, da ovi ne bi mogli da dođu još za 2 nedelje do Knina, ni to nisu uradili. Znači imaš 2 priče, znaš, jedna priča ti je da su Srbi tamo izdati od ovog rukovodstva beogradskog i prodati praktično, a druga je priča da su se ti Srbi kad su naišli Hrvati poplašili i pobegli bez obzira što su imali dovoljno ljudi i dovoljno naoružanja da se brane. Ja lično sam, kažem ti, skloniji ovoj teoriji da su ti ljudi tamo izdati. Eto, ne znam šta to drugo da ti kažem i dodam, to je to. Pa, da ti kažem, ti si u pravu, zato što mi još uvek ne znamo šta su se sve Tuđman i Milošević dogovorili. Neki transkripti iz Karađorđeva postoje, ali ono što je istina, to je da je sigurno bilo neki trgovine. Znači, da je Krajina izdata i to je istina. To su mi pričali ljudi koji su bili tamo i u mogućnosti da sagledaju malo više stvari. Ono što jeste interesantno, to je da 2 godine oni spremaju taj put i kopaju preko planine i sve, i da to niko ne primeti, znaš, da se sve to odigrava sa druge strane brda, da niko to ne primeti, to jeste malo čudno. Ono što je takođe istina, to je da je vojska tadašnje Jugoslavije bila garant tim Srbima i da nismo reagovali. Nemojmo zaboraviti da je tada general armije bio onaj, zvali su ga isto ko što sad zove Vučića, što ima onako usna, što su mu usta ličila na ženski polni organ. Sad ne mogu da mu se setim imena, tako je bitan da, a inače Milošević ga u svojim nekim memoarima pisao kao pudlicu, što negde i verujem, kasnije je uhapšen zbog izdaje. Tako da ima tu dosta, kako da kažem, dosta elemenata koji su strašni, da smo mi negde, da je ta naša vlast doprinela genocidu nad tim narodom. Jer pazi, evo, pre neki dan je bilo obeležavanje onog zločina u Srebrenici. Tamo je ubijeno negde oko 1200, 1300 ljudi. Niko tu nije proteran, a ovde je preko 200.000 ljudi proterano. To je definicija genocida. Satiranje i čišćenje jedne teritorije od svih starih, mladih, žena, dece, nemoj zaboraviti, Srebrenici su ubijeni samo muškarci. Žene i dece nisu dirani. Ta teritorija je potpuno očišćena. To je genocid. Znači, Oluja je bila genocid. A mi se još uvek, kako ti kažeš, nikako da naučimo, mi još uvek to prizivamo nekim zločinom, pogromom i tako dalje. To je bio genocid.
kada je 200 nešto hiljada ljudi oterano sa svoje teritorije, to ne može ništa drugo biti i mase njih je ubijena naravno, i Petrovačka cesta, bombardovanje, ali ja bi to malo drugačije složio, znaš, nikako da učimo iz istorije, to je sad tako, šta mi da radimo, to valjda nam je neka nacionalna osobina, ali vidiš, sad smo spomenuli smo Luju koja je podjedna, koja je sva tri, ako hoćeš četiri naroda, entiteta, podjednako kažnjava. I ono što je meni jako zanimljivo, znaš, ja ne kažem da mi treba da zaboravimo zločine nad našim narodom, naprotiv ne, ali mislim da sad u ovom trenutku bi mi morali da napravimo jedan zajednički front, jer mislim da nas sada sve narode ovde na ovim prostorima muči ista muka, znaš. Prvo, deca nam odlaze, ljudi nam se sele preko granica, natalitet nam opada i kako vidimo imamo zajedničkog neprijatelja koji nam uništava useve, šume, prirodne resurse, zajedno smo okupirani i ja mislim da bi mi trebali nekako tu da se naučimo, da barem eto stavimo po strani te neke stravične događaje koji su bili pre 30 godina i da negde malo stisnemo ono dugmence pauze, pa onda da se probamo. Nemamo zaboraviti, Srbi i Hrvati su se zajedno borili 19. veku protiv Mađara i Austrijanaca. Nekih 80 i manje, 70-60 godina posle toga prvi put smo ratovali, a onda još jednom 80 godina posle toga oni su nas poklali onako u velikom broju. Znači mi možemo kroz istoriju, mi smo nekada bili zajedno na barikadama i borili se za zajedničkog neprijatelja, mi sad imamo zajedničkog neprijatelja, mislim da bi sad trebalo da se zabavimo sa njim, s tim problemom. A ovo je nešto što ćemo morati mi sami da se nosimo u odnosu prema našim žrtvama, da poštujemo, znaš, nemoj da zaboraviš, mi smo imali emisiju o tome, naša premijerka je sa Paga, poreklo. A na Pagu ti je bio prvi ustaški logor u Drugom svetskom ratu, znaš, pritom je bio logor za decu, prva deca koja su klana i ubijena bila je upravo na Pagu. Pa sada mi neko kaže da mi ne opraštamo dovoljno, pazi kad ti je premijer države potomak iz mjesta tog, znaš, mislim to je sad, kako bi ti rekao, zanimljivo je da i sledeća tema nam je vezana nekako za opet neku vrstu Oluje. Ja bi samo kratko, eto, uz ovo ide nam još jedna, to je još jedan moralni pogrom, znaš, koji mi doživljamo, ti si malo pričao o tome i na Inatu si ovaj članak jedan objavio, to je neverovatna jagma za koncertom Dina Merina, kako se on zove, Edin Derviš Hadžik Alilović. To je neverovatna stvar, da i ove godine biti je zabranjeno iznošenje srpske zastave i ove godine za sve osim za Srbe i za životinje je dozvoljen ulaz i to ni manje ni više nego u Beogradsku salu. Tako da, znaš, kako bi ti rekao, meni je to sad zanimljivo. Znaš šta, meni je zanimljivo da sam ja, na primjer, bio redovni dopisnik jednog srpskog sajta koji se zove Borba za istinu. I ja bi čak eto preporučio ljudima, ako su tako nacionalno orijentisani i evo malo i religiozni, da vide taj sajt Borba za istinu. I meni je iznenađen da sam ja tamo, ajde da sam nedavno objavljivali tekstove, ali onda sam ovaj tekst koji sam napisao o gostovanju Merlina pod naslovom Odža u areni nisu hteli da mi objave. U međuvremenu, ja ne znam da li ti znaš da je Dino prodao tri arene. Četiri. Znači, tri pune arene četiri, je prodao, četiri, to ti je vest od... Četiri arene. Molim? Četiri arene je prodao. Četiri, izvinjavam se. Pazi, četiri arene. Sada, ne znam da li si video između ostalog. Pazi, ja sam čak u tom tekstu napisao da ja ne pišem ništa o Dini Merlinu, pošto svi ovi, ajde, koji idu na internet, ljudi bave se, nije im teško nešto da pogledaju, pa onda ja kažem, ajde, ko hoće da mi o tome ne govorimo, napiše u onom pretraživaču Google Dino Merlin izjave o Srbima. I sada tu može kogod hoće da pročita šta je on izjavio, između ostalog, ajde samo jednu izjavu da mu kažem, doći ću ponovo u Beograd kad bude sravnjen sa zemljom. Tako je on izjavio, doći ću ponovo u Beograd kad budem sravljen sa zemljom. Da o drugim sada izjavama ne govorim. A
ali evo da ti kažem jednu zanimljivu stvar. Ja sam, znači, jednom bio u kafani jednoj, ja, jedan tip i treći je bio Slovenac koji je neki biznismen iz Slovenije koji je ovde došao. I mi sad pijemo onako, da ti kažem, malo smo više i popili. I Slovenac je onako, kako bi ti rekao, ne kažem za sve Slovence, ali ovo je odličan tip, odličan, komunikativan, onako voli da popije, da se zeza, dajemo ocenu najbolju. Kako bi ti rekao ovako kao drugar, ne kažem da su svi Slovenci takvi, ovo jeste. I što je najzanimljivije, taj Slovenac je i veliki poznavalac rock and roll muzike sa jugoslovenskih prostora. Znači, od svoje Slovenije tamo do Makedonije, on je tako ima 60 i neku godinu i zna sve od Lančnog Franca do Lebi Soli onda i tako dalje. I onda on meni priča o Jatnom Bori Čorbi, koji sad živi u Sloveniji, znači živi kao penzioner, ima kjera koga šeta po parku i ima, eto, uslikali su ga kako fino ona govna iza kjera kupi, a ima i na umu da je taj Bora Čorba u svoje vreme imao onaj tekst kad su se Slovenci odvajali, otprilike idite bečki konjušari, vi nam i ne trebate u stvari. To je čuveni njegov jel tako stih gde je ove Slovence nazvao bečkim konjušarima. Ne kažem da li je upravo ili ne, ali tako ih je nazvao. I to je čak ostalo sad čuveno bečki konjušari Slovenci. I onda je on sada živi u Sloveniji kao slovenački građanin, uredni slovenački građanin, kao penzioner ide po onim parkovima i tako dalje. I taj Slovenac onda kaže nama dvojici, evo vidiš, kaže, kakvi smo mi Slovenci, mi smo takvom čoveku dozvolili ovde da živi tamo u Sloveniji, nikoga ne dira i ga ne maltretira, iako je rekao da smo bečki konjušari, a kaže on, a da je slučaj takav kontra, da ti imaš nekog Slovenca koji je rekao da smo mi neki Srbi govnari, pa da je došao u Beograd, kaže, vi bi njega odavde izbacili, kaže meni u pripitom stanju Slovenac. Znači, hoće da kaže da su oni kao Evropejci malo emancipovaniji ljudi, a mi smo ovde malo neki divljaci i tako dalje. I onda ja njemu kažem, znaš li ti, a to je bilo davno, na primjer pre jedno godinu, dve dana, ja kažem njemu, znaš li ti da je Dino Merlin napunio hipodrom u, ne znam koliko je ljudi bilo, u Kragujevcu, u srcu Šumadije. U srcu Šumadije, u najvećem šumadijskom gradu Kragujevcu, Dino Merlin je pre par godina napunio hipodrom. I ja to njemu kažem i onaj pijani Slovenac onako mutno me pogleda i kaže, da, kaže, zaboravio sam, kod vas je bio Dino Merlin, kaže, upravo si. I onda to je meni sada neki događaj, da li smo mi to, pazi, šta, ajde da čak ja, ali evo da ti kažem jedan paralelni slučaj, da ne ispadne da sam ja neki, ni ja ni ti nismo šovinisti, nema ništa protiv ni tih Muslimana, ni Hrvata, ni Slovenaca, ako su dobri ljudi nema veze ko su, šta su. Kad sam ja bio u Australiji, gostuje tamo, evo ti dva primjera. Bio je i ustaški program, ja sam vodio program Glas Ravne Gore, a konkurencija je držala hrvatski program. I oni su tamo bili ustaše totalne. I ja sam sada redovno slušao njihove taj jedan program da bi mogao da im odgovorim. Znači, mi smo jedne druge prepucavali se, kako bi ti rekao, i to ozbiljno. I sada njima gostuje Duško Lokin, jel se sećaš ti njega možda? Koliko znači? E, Duško Lokin, to je bio u svoje vreme veoma popularan pevač hrvatski i kod nas. I kod nas bio popularan Duško Lokin, ne mogu se sad setim neke njegove pesme, ali tako, bio poprilično popularan i sad on dolazi tamo da drži koncert. I sada on je gost na tom radio programu da ga izreklamiraju, kao što smo mi reklamirali ove naše. I sada dolazi Duško Lokin i kaže mu voditelj, poštovani slušalci, evo s nama je
estradni umetnik koji je došao kod nas, Duško Lokin, i kaže: dobar dan Duško, kaže oni njemu, a Duško njima odgovara: ne dobar dan, nego za dom spremni, tako se Hrvati pozdravljaju. I ovaj njemu kaže, onako snašao se, pa kaže: za dom spremni, a on kaže: spremni. To znači u Melbourneu, na primjer, to ti kažem ti, ovaj, pre 7-8 godina. I znači Duško Lokin tu sad napravi, jel tako, intervju i pozove braću Hrvate da dođu za dom spremni na koncert. Posle par nedelja na tom istom programu, gostuje Meho Puzić, jer njega znaš možda. Njega znam, kako ne bi znao. E, Meho Puzić, o majko, majko, što me rodi, kad sreće nemam ja, je bila najprodavanija ploča u istoriji bivše Jugoslavije, autor te pesme. Ko je autor te pesme? Toma Zaković. Toma Zdravković, jeste, jebi ga. I znači Meho Pusić je sad došao i on drži tamo 2-3 koncerta i jedan od koncerta mu je u tom hrvatskom domu, jedan ga kako se zove. I sad je tu Meho Pusić. I sada, a rat, pazi, on dolazi kad je tu rat, onaj u Bosni, ili je rat bio ili je tek završen, znači u neko ratno vreme, baš onako zajebano. I ovaj Hrvat je na jedno 2-3 puta Meho, pa kako ovi Srbi tamo napadaju, kakav je rat, i da ti kažem, da ajde da upotrebim neki ovaj kulturni izraz, Meho ga je jedno 2-3 puta ladno otkačio je. Ladno otkačio i rekao: daj, nemoj o tome da pričamo. Ovaj opet kaže: to mene ne zanima, ja sam ovdje došao da pevam za narod, ja sam pevač, pusti ti te tvoje priče. Ladno mu kaže Meho o tom ratu, rat je rat. Dobro, ja reći jednu stvar, to je logično, zato što je to kulturološka razlika, vidi. Prvo i osnovno, Meho Pusić je čovjek koji, ja mislim da nema Jugoslovena starijeg od 40 neke godine, znači ljudi, da nije čula za njega. Za tog Duška Lokina ja sam čuo, ali da ti kažem što ti kažeš, ne da ne mogu osjetiti šta je peo, nego znam da je bio ono neka treća, peta, 12. klasa, razumeš kako se zove tih šlager pevača, mislim... Pa nije, bre, bio je druga klasa, što je, na primjer, ajde. Kako druga, druga klasa... Ne, nisi u pravu, bre, jebote. A to je da Duško Lokina, ja mogu si ga čuješ možda samo ono, ovej... Šta mi je sada poenta ovog... tome što je ovo veličina, pazi, te pesme koje je pevao Meho će se pevati još 10, 20, 50, 100 godina, a mi ne možemo setimo ni jedno kako se zove pesme tog Lokina. Prema tome nemoj da me zezas. Mislim, to je kulturološki, znači čovjek je isto kao i Toma Zaković, koji je, razumeš ono, univerzalno čovjek koji volio sve ljude, koji je pomagao ljudima bez obzira na veru, na rasu i tako dalje, imaš tih primjera koliko hoćeš, i to je normalna stvar, čovjek je bio ostvaren, bre, on bi veliki... Ne, ali pazi, evo, baš lepo si to rekao, jel hoće, evo, ova priča sada kad si ti potego Edina Hadži Begović, kako se preziva, ovaj, da pokazuje ovaj naš razgovor da mi nismo stvarno, evo, ni ja i ti, njega, protiv njega što je on ovaj taj muhamedanske vere Srbin, razumeš, i što veruje Allaha i što je musliman ili što je Bošnjak, pa neka je, bi ga, nema veze, nego smo protiv toga što je on mudžahedin, pazi, mudžahedin. Ja sam, pazi, ovu celu priču, kad ovaj tekst koji ja nisam, ovaj, nije mi objavljen, ja sam krenuo s tim da sam ja sreo Srbina iz Republike Srpske i on meni kaže: jeli, kaže, kako kod vas tako ođa da peva u Kraljevu, ođa da peva u Kraljevu. I ja sad nisam znao ko je ođa, jebiga, ja ga pitam: izvini, ko je ođa? Pa kaže: kako, ko je ođa, ona, jeboga, ti Dino, i tako dalje. Znači, ovi Srbi tamo iz Republike Srpske, što bi se reklo preko Drine, oni njega zovu ođa, jebiga. A zovu ga ođa zato što je bio jako blizak zelenim beretkama, zato što je finansirao gradnju nekih džamija i što je bio ekstremni glasnogovornik, ovaj, što sam ja tamo napisao ono što je on pričao, to je isto kao da je bio, to su ti njegovi izjave su ti iste kao izjave glasnogovornika, ne znam, Hanđar divizije. Znači, on je bio ekstremno besrbin, mislim da to sad ne pričamo o tome da smo najgori narod, da smo koljači, ne znam šta, da će u Beograd dođe kad bude srušen i tako dalje.
I takav, pazi, evo takav napuni 4 arene. I onda sam u tom tekstu imao zaključak da ovo što, ali tad nije ni, tad je pravo ti kažem kad sam ja pisao tekst, tek je bila jedna arena, ali sam ja tu stavio zaključak da ovaj dolazak Edinov i ovi njegovi koncerti najbolje pokazuju gde smo stigli i zašto. Vidi ovako, prvo ljudi moraju neke stvari, ajde da znaš šta hoćeš da kažeš, ali ajde budemo i mi tu malo realni. Znaš šta je tu problem? Problem cijele priče je Beograd je Srbije. Znaš, Beograd je nešto što je stvarano, znači Beograd ovakav kakav je danas. Stvaran je, evo sad već stoji nešto godina. Stvarana je ta, kako da kažem, ta, nije to multikulturalnost, jer Srbija je bila multikulturalna država i pre Karađorđevića, pre Majskog prevrata, ali tako imamo mnoge velike Srbe koji su poreklom bili ili Nemci, ili Česi, Mađari. Cincari. Molim? Cincari. Cincari, dobro, to je to mu dođe isto. Ali nije to problem. I niko nije imao problema što govori malo drugačije ili baca neki naglasak i tako dalje. Ali je problem u tome što je ovde pravljeno, znači Beograd je centar Jugoslovenstva. To je problem. Znaš, kada je došao onaj crni zlikovac na vlast, kada je otero brata, kasnije oca svrgno i tako dalje, on je forsirao tu multikulturalnost, on je forsirao zapravo tu jugoslovenstvo. Pa ti znaš bolje od mene, imaš priče, ali tako, hercegovačkih Srba, pokatoličani koji su teli da se vrate u pravoslavlje, on ih je 3 puta odbio, jer je njemu trebao materijal za Hrvate. Danas su to najgore ustaše u Hercegovini, Srbi koji su pre više od 100 godina tražili od svog regenta da im dozvoli da se vrate u veru pradedovsku. On im to nije dao. Ovde je uvedena, znači, slavljenje nove godine. Nikad, vrate, Srbi, novu godinu, mislim, 1921. nismo slavili. Mislim, razumeš, ima se drugih stvari. I onda ljudi ne shvataju da u Beogradu ne žive, pa kažeš samo Srbi. U Beogradu najmanje ima Srba. Jako je to milioni, koliko, skoro 2 miliona, objektivno u Beogradu najmanje ima Srbi. Zato Beograd ima često te proustaške stavove. Zato ja to tvrdim već decenijama da je Beograd najveći proustaški grad u Evropi, kakav Zagreb je selebra za Beograd. To je problem. Znaš, ti kada zagrebeš, pogledaj, evo tu gde ti živiš, okreni se malo, vidi ko su ljudi sa kojima živiš i kakve oni stavove imaju. Nemoj da zaboraviš da sve što je, kako se zove, posle drugog rata, sve što je bilo sa raznoraznih strana doterano u Beograd, i oni su ostali, njihova deca, njihovi potomci, pa ko su i danas drugo, Srbijanci? To ti je onaj isti komunistički ološ koji je došao 1944. godine, 1945. razumeš, na krilima nove ideologije, novih pobednika. Ja sada jednom sam već pričao, sad ću da ponovim. Znači, meni jedan od upečatljivijih događaja za mojih 30 godina boravka u Australiji je bio da sam gledao, znači oni imaju tamo izuzetno popularne programe sportske, koje se, na primjer, zove futbal, na primjer, program, i on traje 2 sata, međutim, taj program je napravljen kao, kako bi ti rekao, kao neki jutarnji program kod nas, da imaš voditelja koji govori o sportu, a imaš jedno 2 voditelja koji to guraju na zezanje, kako bi ti rekao. Znači, to je komičarska emisija o sportu. Imaju to neko zebancije, ali uglavnom baza je sport, a uglavnom imaju ove fazone da puste nešto iz sporta, pa nešto iskomentarišu, ali vole na to i da se zezaju. I to je krajnje, ne znam koliko sam jasan u opisivanju, valjda jesam, ali ti programi su tamo krajnje popularni. Znači, Footy Show se, na primjer, zove, futbal je Footy, futbal pa Footy Show je tamo najpopularniji program. I ide, na primjer, jednom tamo nedeljno u nekom udarnom terminu. Znači, tu se govori o tom futbalu, ali uz šalu, komiku, i tu imaš neka, na primjer, 2-3 ona voditelja koji su, jedan je poznati, na primjer, legenda iz futbala, jedan je poznati voditelj, treći, na primjer, neki glumac, komičar, i to onako, to je neko zezanje. I onda u tom programu oni
puštaju jedan deo, tamo ima običaj, kako bi ti rekao, ako neki igrač, tamo, to je tamošnji običaj, ako igra, na primjer, 150. utakmicu ili 200. utakmicu, ili tako ima neki jubilej, na primjer, ili je kapiten 50 puta, onda oni, a to se ne dešava često, ajde, dešava se, na primjer, jednom u 2-3 meseca, onda oni imaju taj običaj da onda dva igrača njega podignu na ramena i onako ga podignu posle utakmice i on maše svima. To je znači, dešava se u momentu kad taj neki, obično, na primjer, neki igrač koji je pred kraj karijere pa uzeo neki veliki broj, ima mečeva i tako dalje. I onda oni pokazuju sada da je završena utakmica i kako jednog tog tipa koji je fudbaler drže na remenima i on sada maše publici. Ali on maše publici, ako mogu da ti objasnim, ne tako što široko ruko maše publici, nego kao da je ruku stavio pored tela, pa onako maše, kako bi ti rekao, stavio je kao ruku pored grudi, pa onako sitno maše, onako, kako bi ti rekao, onako, pomalo maše narodu, a ovi viču sa strane. I sada oni pokazuju tu scenu i jedan od ovih kaže, ba kako ovaj maše ovako sitno, ko peder je. To kaže, vidi kako maše sitno ko peder. Čoveče, posle toga je bilo neverovatno uzbuđenje u svim novinama. Ovaj koji je to rekao je, pazi, na kraju isključen iz tog putišova. On je morao da se izvinjava, naš koliko da se izvinjava. Na svim naslovnim stranama je bilo kako je voditelj programa rekao što ovaj maše onako sitno rukom da je to pederski i kako je to uvreda i tako dalje. To je bila, kažem ti, atomska bomba tamo kao vest. I onda se ja kao, jel tako, Srbin priglupi, stvarno zamislim u kom se svetu to živi, da ti za te pedere, pazi, ne smeš ni neku šalu da napraviš, jel si gotov, pazi, jel si gotov. A s druge strane, pazi, da je neko izašao tamo i rekao da su, na primjer, Srbi krvoloci i da su žedni krvi, to bi prošlo, ladno, pazi. Ladno. Znači, tamo imaš te pedere koje su zaštićeni ko medvedi u Bosni. E zašto ti ja pričam sada prolupalo taj događaj? Zato što je pre dva dana ili tri, znači, narodna poslanica Ivana Parlić, koja je iz ove Narodne stranke, ona je komentarisala, sad ću i da pročitam, po meni, ajde, ako se ne slažeš, kaži, čak odličan je imala komentar, a komentar je bila na to da mi imamo jednog mladog pevača, homoseksualca, koji na svom ovome, kako bi rekao, video sajtu ko što mi imamo, objašnjava kako se šminka. Kako se šminka. I on sad objašnjava kako se nanosi ono šminka na kapke, kako se namešta, i on, znači, šminka sam sebe na videu i objašnjava, jel tako, kako se šminka. I ona je imala reakciju na to njegovo šminkanje na web sajtu gde pokazuje, jel tako, svojim, kako bi rekao, ovim što ga prate, kako to izgleda. Ona je ovo napisala, sad čitam, citiram, kratko je, samo jedna rečenica: dragi muškarci, nekad su sve brige sveta, zemlje i porodice bile na vašim plećima. Danas, sudeći po najezdi reklama u kojima se muški pol šminka, kada nađete pravu nijansu korektora, rešili ste glavnu stvar. Još ako nađete i pravi sjaj za napumpana usta, Bog da vas vidi. E, to je bio tweet. To je bio tweet gospođe Parlić. E, taj tweet gospođe Parlić, koju, što bi rekao jedan naš seljak, kad su ga nešto pitali, on kaže, ja to potpisujem, to je izraz ovako seljački, evo, ja potpisujem ovo što je vrlo lepo i čak odmereno i čak duhovito i inteligentno ova žena rekla. Apsolutno
to. Znači, stigli smo dotle. Međutim, pazi, međutim, evo ovih dana ko prati, ovi drugo srbijanski listovi su sada napravili isto što su ovi pravili tamo u Australiji. Samo što je ovdje to, iskreno rečeno, samo kod ovih drugo srbijanaca, to ne forsiraju ovi tabloidi. Ali ti sad imaš ove sajtove Vreme, Peščanik, Danas, na primjer, koji su jako napali ovu poslanicu, kako je ona mogla tako nešto da kaže, pa se sada ovaj peder, ili kako bi ti rekao, homoseksualac, javlja, bio gost na televiziji, pazi, bio gost na ovim novim S ili gde, pa on kaže, eto, šta ona misli, kakve veze ima što se ja šminkam, to je diskriminacija, i tu se opet napravi guča. Što znači, mi nismo stigli još to ludilo koje je u Australiji kao najpederskoj zemlji na svetu, nismo dotle stigli, ali ovaj događaj koji sam sad prepričao pokazuje da idemo u tom smeru. Da idemo u tom smeru. I posebno pokazuje sada ovu grupu što si ti rekao drugosrbijanaca, to su oni isti, pazi, ovi isti koji su sada napali ovu poslanicu što je napravila po meni jako umesan komentar, to su ti isti koji će da odu na koncert Dina Merlina. To je ta ista ekipa, razumeš, potpuno. To su ovi koji su nam se namnožili u Beogradu i ja se slažem s tobom da kad gledaš da je Beograd najnenacionalniji grad koji mi imamo u Srbiji. Najnenacionalniji. Nije problem što nije nacionalan grad. Problem je što on jeste nacionalan. Ja ti ponovo kažem, Beograd je najustaškiji grad na Balkanu. Sviđalo se. Preteo si malo, ajde. Ovdje kad bi Thompson imao ono što nema, razumeš, a treba mu da... Napunio bi on tri arene, ja sam siguran. On bi Marakanu napunio ovako iz kesa. Ja ti to dobar stojim i potpisujem. To je tako, ti vidiš kako se i u kom pravcu to sve ide. Pogledaj kako u nekim drugim gradovima su se ljudi borili kad krenu da im ruše grad, kad krenu da rade neke stvari, ne izlože bre bore se. Šta se događa u Beogradu? Gledaj šta su nam od grada napravili. Niko ništa. Igraju se s onom naduvanom žutom patkom. Koga bre vi zezate? To je suština. Beograd je potpuno, to je lepo rekao još otac tada, Beograd je izgubio kredibilitet da bude predstavnica Srbije. Beograd je prosto... Taj Beograd više ne postoji. Taj hrabri, veliki Beograd u kome su ljudi, kako je to major Gavrilović lepo sročio, ne bojte se za vaše živote, oni više ne postoje. Napred u slavu, za čast prestonici, za čast otadžbine. Toga više, pazi, za 100 godina, od takvih junaka, ljudi koji su bili spremni poginuti za svoj grad, došli si do toga da tebi neki lik pokazuje kako se šminka. Ja nemam apsolutno ništa protiv, nek se oni šminkaju. Kogod želi, nek se šminka. Ali vidi, neka granica pristojnosti treba da postoji. Meni je nejasno, ne znam da li si ti primetio za deca ti što si ta tema. Ti sad imaš bre velike farmaceutske, kako se zove te, kozmetičke kompanije koje reklamiraju muškarci. Tebi u Holandiji na izboru za Miss Holandije pobedio muškarac. Ima sad u sportovima, samo se deklariše i kaže ja sam muškarac, dere one nesetne žene. I što je najlepše u celoj priči, radikalni feministki njih podržavaju. Pa čekaj, koja je to logika što kaže jedna žena, pa mi smo se toliko borile za to da budemo ravnopravni, možemo se takmičimo, sad smo došli do toga da mi treba da podržavamo muškarce koji se takmiče u našim kategorijama. To je sramota, pazi, ne da to nema logike, nego ja mislim da to nema ni malo pristojnosti, da zanemarimo pamet, ali to nikad, to je nenormalno. Ja nemam reći da to opišem, opet kažem, nisam protiv tih ljudi, nek rade šta hoće u svoje četiri zida, ali ovo je, kako se zove, ja sam stvarno bez teksta, znači eto. Važno se s tobom, znači nije... Ne, ali pazi da ti kažem, ja i ti bi mogli jednom da nas neko više sluša pa da pokrenemo tu inicijativu koja deluje naučno fantastično, ali i nije. Jer, kažem ti, imaš ti veći broj država, između ostalog i država u kojoj sam ja živeo, gde glavni grad države, to ti je na primjer u Australiji Kambera, u Americi Washington,
Otava u Kanadi, ne mogu svih da se setim, Bern u našoj Švajcarskoj, da imaš te neke eksperimente koje su ljudi napravili u tim državama, znači da glavni grad ne bude ona najveća megapolis, znači da ne bude New York koji ima 20 miliona stanovnika ili da ne bude Sydney koji ima 6 miliona, nego da stave jedan, kako bi ti rekao, jedan gradić od, na primjer, stotinak, 1000, 200, 300 hiljada stanovnika, mirniji i u nekom mirnijem kraju, gde će da bude glavni grad, gde će da bude sve ambasade i da će da bude ova administracija, neki, kažem ti, ova ministarstva i tako dalje. I sad gledaj, ako bi mi to, na primjer, u Srbiji odlučili da uradimo, po meni, na primjer, glavni kandidati da budu prestonica, bi trebali da budu neki šumadijski gradovi, na primjer, koji imaju tradiciju, pre svega Kragujevac, ili možda i Valjevo, zbog svoje te i valjevske bolnice, ne znam čega, i pozicije, pazi, što su u jednim mirnijim tamo prirodnijim delovima, jer ovaj Beograd je postao jedan megapolis gde samo smrdi, gde samo beton pušta toplotu i da je užasno živeti i samo se širi i pravi tako ne znam šta ti kažem neki super grad koji je sve ružniji i ružniji i da se eto ko što vidiš juče pre neki dan je ta bila vezda direktno preko puta čuvenog najlepšeg na svetu Beograda na vodu, kanalizacija ide direktno u Savu preko puta njega i smrdi na sve strane. I tu imaš dvostruku stvar. Prvo, na primjer, u Kragujevcu dovedeš tamo vladu, dovedeš tamo i ne znam, neko ministarstvo i ove ambasade naprave tu zgrade i tako dalje. I prvo pravi stvar da sada jedan taj grad, jer ti svi gradovi polako umiru, umire i Kragujevac i Valjevo i ne znam koji i Sombor i Zrenjanin, svi ti gradovi polako umiru. I ti ako im napraviš da budu sada glavni grad, ti im daješ injekciju, pazi, tu će sada dođe ili vojska ili neko, a ovom Beogradu ništa ne znači da ovi odu odavde i onako ih imamo previše, pravo da ti kažem. I onda što ti kažeš, onda bi imali za prestonicu grad koji bi bio srpski, koji ne bi bio ustaški, ili ne bi bio ne znam koji internacionalni. I zato mi smo, čini mi se, jednom tu temu i pomenuli, ali po meni, na primjer, eto, ja bi lično forsirao Kragujevac i zbog njegove prošlosti, pravo da ti kažem, i zbog njegove pozicije nekako centralne u Srbiji, isto ako ćemo tačno, i oni lep kraj sa onom Lepenicom i tako lepo izgleda, ništa ne bi imao protiv ni da je Valjevo, ne znam, možda ti imaš neki predlog, možda neki iz Vojvodine grad, ali znaš, strateški, ako imamo ovu Srbiju kaka jeste, najbolje bi bilo da je taj glavni grad negde, ajde, u sredini, kako bi ti rekao, geografski u sredini Srbije, što je u stvari Šumadija. Može i Aranđelovac mi bogo da bude glavni grad, zašto da ne? Naguziš po onoj planini tamo ambasadu sade razno razne, napraviš 2-3 ministarstva i tamo nam je glavni grad. Jel, evo ti, na primjer, Australiji. U Australiji ti je Kambera, kad sam ja bio, imala je 300.000 stanovnika, a Sidni je imao 6 miliona, a Kambera 4,5 miliona, a moj Melbourne 4,5 miliona. Ne znam, možda se to sad nešto i promenilo. Znači, glavni grad Kambera je bio od mog grada Melbourna tačno 10 puta manje. Pazi, 10 puta manje. I drugo, ti ako ćemo tačno, pazi, da si ti ambasador, na primjer, i da sada trebaš da ideš u Australiju da budeš ambasador Srbije, veruj ti meni da ti je mnogo lepše u Kamberi nego da, na primjer, da ti je sada Sydney ili Melbourne glavni grad. Ono glavni grad, pazi, one su literčine, ona panika, ona svakodnevna i tako dalje. Ova Kambera onako tiho, kao usporen život, onako nema ni industriju nikako, pazi, i onako ima tačno idealno nekde par stotina hiljada stanovnika koji po međunarodnim, čak Ujedinjene nacije, smatraju da je najbolji grad za veličinu taj od par stotina hiljada ljudi, ko Niš, na primjer, naš. I zato ja smatram, eto, da bi ovaj naš grad Beograd, koji je, što ti kažeš, postao ustaški, ja ne bih rekao baš tako, ali ajde, postao je nenacionalno srpski,
da bi trebalo da nađemo neki drugi grad da bude prestonica, jer ovaj to zaslužio nije. I drugo, ne znam, ti si pratio, jer tako, mi smo valjda kao prestonice imali i Skoplje, imali smo i Ras, imali smo i Skadar jedno vreme, znači mi smo menjali te prestonice. Zašto bi sad Beograd, ajde na ušću dve reka, bio prestonica samo zato što je najveći? To nije neki ovaj kriterijum. Pa dobro, videti, kažem, Kragujevac ima taj, on je nekada bio predstavnica Srbije, ima taj ovaj pedigre, ali sad ja ako bi birao, baš ako hoćeš po matematici, ja mislim da ti tu Čačak. Ja bi recimo Čačak opevan je u pesmama, ovaj, tako da... Ima i pečenjare, jel tako? Najbolje pečenjare, tako da ja bi ipak ovaj, tu negde, da budem iskren, glasa za Čačak, i to je ono baš prava Šumadija, nema dalje, znaš, centra Šumadija. A ne, sad najozbiljnije da nas neko ovde ne shvati ponekad da se zezamo, ali ja evo najozbiljnije smatram da bi nam Čačak kao prestonica mnogo bio bolji nego što je Beograd. Koja bi prestonica da nisu upropastili ovi Skotovi sa ovim autoputom pa isekli onaj stari hrast? Meni bi recimo Savinac bio mesto jako lepo, kako se zove, da bude. To je prelepo jedno se oce i prelepa je priroda, generalno Šumadija je lepa, znači to može i Takovo čak da bude Milanovac, može da bude predstavnica, mislim. Pa evo ti kažem ti, evo meni deca žive u Švajcarskoj, pa znam, pazi, u Švajcarskoj su ti najveći gradovi, ajde sad da ne ispadnemo, ovaj, da se ne razumemo u geografiji, ali čini mi se Cirih, pa onda Ženeva, ovaj, ne znam šta još imaju tamo, ovaj, a oni su izabrali Bern, koji im je tamo najmanji od svih njih, je li ga negde u sredini. I, a nisu ti Švajcarci ni tako glup narod, da ti kažem, ovaj, imaju neku svoju istoriju, tradiciju, imaju nekih pametnih ljudi koji znaju nešto da urade. I ja sad čak mislim da je Nemcima, na primjer, ja gledam, na primjer, Berlin, ali pazi, Berlin je, znači, ima tu tradiciju od vođe Trećeg Rajha, tako je bila i pivnica, ali dobro, pivnica su bile u Minhenu, ali... Da, ali hoću da ti kažem, taj Berlin, sad kad gledaš Berline, ne znam da li ti znaš, koji je sada, znači, ovaj, glavni grad Nemačke, i da su sve ambasade i sve institucije, Berlin je sad po svim kriterijumima najbludniji grad na svetu, znači centar seks industrije, to je jedna ludnica, jedan mega grad gde imaš pola Turaka, pola Nemaca, i gde cveta ta porno industrija naveliko, pazi, naveliko, to je najveći porno centar ovaj sveta, po broju javnih kući i po broju, Bože me oprosti, kako bi ti rekao, koliko te prostitucije tutke usluga pruže tokom jednog dana ili nedelje, tu ti je Berlin glavni grad Nemačke, prvi na svetu. I kao što smo mi ovde, znači to je grad nekog bluda, Turaka, ne daj Bože. I ti Nemci da razmišljaju pametno, oni bi trebali da stave glavni grad, onaj, ja sam bio jedan divan grad, zove se Regensburg, poznat po tome, na primjer, da odatle Dunav postaje plovan. I oni imaju isto tako u Nemačkoj tih normalnih gradova, da ne pričamo Leipzig, srpski grad, jel tako, je bi ga da je bio centar Nemačke kulture ili Dresden. Da. I to su gradovi. Mi ne brinemo, nego da mi nastavimo, evo ja bih pozvao u komentarima koje bi grad u Srbiji mogao da bude prestonica umesto Beograda, a da ti bravo kažem, ja bih mogao da još jedan grad, i on je nekada bio isto prestonica, Prizren je mnogo lep. Pa, dobro, ajde sad, ovaj, ti stvarno ovaj, malo si... Spojilo, pazi, to bi se spojilo lepo i korisno. Eto, možemo i Prizren da konkurišemo kao glavni grad Srbije, i ja nemam ništa protiv, slažem s tobom i sa onim Skopijem na kraju krajeva, tu smo cara, ovaj, prvog cara Nemanjića krunisali, ima logike, znaš. Ako ćemo ići dalje, one stare vladare, tu bi bilo negde malo i u Persiji, bilo bi toga i u Bizantiji, današnjoj Turskoj, znaš, tako da ne priteruje. Ne, ali sad si se udaljio, ipak ti je, budimo praktični, ovaj tvoj predlog sa Čačkom je najbolji, lep je to kraj, tu je blizu malo i Zlatibor, da ovi mogu da odu
novi ambasadori na neki malo čistiji vazduh i tako dalje, sve to lepo, što ti kažeš, imamo mnogo i ovaj Ovčarsko-Kablarska je tu, ovaj, tako, ovaj, ta klisura sa, našim, sa mnogo manastira, jeste to lep kraj? Sveti Gora, dakle, odlična je, to je dobra ideja, što da ne, znaš. Šta da ti kažem, ovaj, a nama Dino nek peva, ti kažem, nek dolazi, nek peva i nek puni ove hale i to. Ja sam isto, ja se vrlo često s tobom ne slažem i drago mi je da se nekad posvađamo, ali ovo što si ti rekao da bi ovde Thompson napunio i arenu i Marakanu, ja sam isto ovaj, apsolutno s tobom ovaj, tu siguran. Pazi, jel, ako ovaj Beograd gravitira na nekih 2 miliona potencijalnih, kako bi ti rekao, onih ljudi koji će da dođe na koncert, jer ipak neće dođe sad neko na koncert tamo iz Niša ili negde, nego ajde, ali hoće ovaj iz Lazarevca ili, na primjer, čak iz Novog Sada, ako toliko voli nekog, tu Thompson ne sumnjam, uopšte ne sumnjam da bi prošao isto koji Dino, ako ne i bolje, ali tu negde. Ja mislim da bi lagano, ne verujem da bi mogo 4-1 za redom, ali jednu Marakanu lagano bi mogo da napuni, još kad bi na televiziji zavrtili kakve on spektakle pravi na tim koncertima, ne znam da li si gledao, ja sam gledao, ovaj, on to koreografski onako lepo urede i to kakvi to bi se narod pecao, jedan kroz jedan. Tako da, vidi, nemoj se čuditi, kako ja ću ponovo reći, znači mi stvaramo novu Jugoslaviju i opet na pogrešnim nogama i na pogrešnim korenima, ja bi opet rekao za kraj, dajte se ljudi da se damo nekak upamet, da shvatimo da trenutno imamo zajedničnog neprijatelja, ovaj, i da probamo da napravimo, eto, jednostavno ne moramo se voleti, ali da probamo da napravimo zajednički front protiv tog zajedničnog neprijatelja, a posle kad ih pobedimo, poklaćamo se ko što je red, nije to nikakav problem, nije nam prvi put. E, ja bi ovaj program da završimo sa jednim tweetom koji si ti zaboravio, ja ću da te podsjetim. Znači, ajde sad, malo se ja gubim u tim godinama, ali pre jedno 3 godine, Crvena zvezda, naš klub, jel tako, je uspela da uđe u Kup šampiona, u onu završnu ovaj, ligu, i to je bilo veliko slavlje, i tada je služba smislila da mi to proslavimo tako što ćemo da stavimo tenk ispred Marakane, ako se sećaš. I onda su oni stavili tenk, pravi tenk, naravno bez municije, ali pravi tenk su stavili ispred Marakane. Verovatno su ovi koji su to smišljali hteli da kažu da smo mi Srbija sad zemlja koja će da ide napred tenkom i tako dalje, ajde, shvati to kako hoćeš, ali smo mi stavili tenk. E sada, ova braća Hrvati su onda odlučili da naprave, kako bi rekao, kontru, pa su onda stavili traktor ispred Maksimira. Kao što smo mi stavili tenk ovde, oni su stavili kao kontra da nazezaju traktor. I onda je na tu temu jedan napravio čovek tweet, čak mislim da je bio Hrvat, a tweet je bio tenk ispred Marakane, traktor ispred Maksimira, a deca u inostranstvu.